Čuli smo što kažu naši sugrađani. Strah? Veoma je zanimljivo ovo. Koliko vidim, pola-pola otprilike. Mm-hmm. Pola smatra da se opozicija plaši da izađe na izbore, pola da se ne plaši. Sad je sad mu pitanje da li ste vi to novinarski da budu zastupljeni jedni i drugi, da li je stvarno to proporcija u narodu ili je to novinarski tako odlučeno bude pola-pola. U svakom slučaju, ovi ljudi koji smatraju da se plaše, da se opozicija plaši da izađe na izbore i da zato priča o bojkotu. Ovo je neredigo, dakle, ovo je bez korekcije kako smo građane znači, zatekli. Ti građani nama treba da budu u fokusu, eventualno sutra u nekoj kampanji za bojkot. Mi njima treba da objasnimo, nismo uspeli da im objasnimo. Zašto je, zašta, čemu bojkot uopšte služi? Oni smatraju da ovo kako, do njih nije doprla poruka, očigledno su im zahtevi dosadašnji neozbiljni i oni vide to kao izgovor da se ne izađe na izbore, ono što sam ranije pričala. Do njih zapreti preko medija ne možemo, mediji su pod političkom kontrolom, apsolutnom. Možemo preko društvenih mreža i možemo kroz dobro osmišljenu zajedničku kampanju, ukoliko se, kao što kažem, kompletna prava opozicija stvarno bude opredelila za bojkot, jer to je jedini način da budemo sigurni da možemo postići taj neki cilj. Na osnovu ove ankete se vidi da treba menjati nešto u pristupu bojkotu i kod objašnjavanja tog naroda. Jer ako postoji pola njih koji kažu opozicija priča o bojkotu zato što se plaši da izađe, njima nije jasno, nismo uspeli da im objasnimo do sada ovim zahtevima koje smo istakli, dosadašnjom nekom kampanjom, nismo uspeli do njih da dopremo. Ja se plašim da i to što kampanja se svodi na UA Vučić i na priče o aferama, umesto da pričamo o važnosti stvaranja uslova za sfer i slobodne izbore, o važnosti toga da na medijima s nacionalnom frekvencijom možete da vidite i nekog drugog osim ovog jednog jedinog čoveka koji priča. Vi imate ljude u anketi koji kažu koja je opozicija. Ja ne znam da mi imamo opoziciju. Pa kako da znaju kad se opozicija i ne poziva, kad ni nemate debatne emisije u medijima s nacionalnom frekvencijom, a i kad imate, pozivaju se uglavnom opozicija koji su predstavnici bivše vlasti. Pa se onda ljudi koji to gledaju kažu svi su isti. Znači, to je jedna od najčešćih stvari s kojima se ja susrećem po mrežama. Dosta je bilo najviše uspeva do građana dopre preko društvenih mreža, jer nas u mainstream medije ne pozivaju. Ljudi kažu sve vi divno pričate, program vam je fantastičan, sve je genijalno, ali ko meni garantuje da sutra kad vi dođete na vlast nećete raditi isto? Jer mi 30 godina gledamo da kogod je dođe na vlast, radi jedno te isto. I znači, to je ono što isto vidim kao problem kod odgovora ovih gledalaca. Koja opozicija? Jer oni nigde opoziciju ne viđaju. Ako viđaju neku opoziciju, viđaju bivšu vlast za koju su već videli da rade isto što i ova, samo što ova vlast nikad nije bila gore nego što je ova vlast. Ovi su bahati, ovi su našli pa zašli.